Zdravo ljudovi, gledate ja Saštajna i ovo je naš serijal Nemoj biti taj lik, to jest L1K. Nemoj biti taj lik! U prvoj sezoni smo imali onu ikoničnu epizodu Nemoj biti taj lik rođendan. A da, nostalgija. I rekli smo vam da ćemo u ovoj sezoni da se ponovo vratimo nekim temama, tako da mislim da je najbolje da započnemo ovu sezonu sa epizodom Nemoj biti taj lik, kućna žurka. Ovaj video smo snimili sa starom ekipom. I naravno, ovu epizodu je sponzorisala Fanta. Sezona 2 može da počne. A da, kućne žurke. Nebitno da li ste osnovna škola, srednja ili fakultet, može vam se desiti da vam roditelji jednostavno ne daju da jedete kod nekog na rođendan, sve dok ne provere da li ste uradili domaći. Ili pročitali lektiru. Gde si to krenuo? Pa idem kod Ivane na rođendan. A jesi pročitao lektiru? Da. Daj da te preslišam. U kom selu se odvija radnja? U Lipovu. Šta je pisalo na kartonu od stričevog šešira? Ništa, nema da te brine od ovoga pacov gine. Šta su Lazar Mačak i stric bacili u mlinarske vreće? Dobro, tu su šarafi, ekseri, stare turpije, brusovi, skoble, tesla, dlijeta, čekići, kliješta, izlizana bradva, kutija od masti za cokole marke Arab, šila, burgije, zumbe, probojci i kresivo kremenje, polovina od mašica, donja konjska vilica, jagnjeće krzno, točak sa kolica i sa šiveće mašine, kao i neke ogromne mamuze, suve daske, zatim nekoliko potkovica, običnih i turskih, pa prazne kuke, lanci, kutija od sata budilnika, neko staro prošupljeno suđe i još bezbroj drugih stvari i bezimenih i simenu. Aha. Šta ha? Suve daske nisu stale u mlinarske vreće, već na samar od magarca. Nisi ti to pažljivo čitao? Pročitaj još jednom. Ali, ne mogu... Nema ali! Imaš sreće što sam ja tu, a ne profesor Paprika. Inače, slobodno proverite, Orlovi rano lete, strana 33. O tome smo pričali. Dobra je lektira. Kada smo snimali Nemoj biti taj lik rođendan, Singer je improvizovao jednu scenu nakon koje je nastala čitava pesma, koja se i dan danas pušta na žurkama, tako da smo morali da rekreiramo tu scenu. E, brate, možda mi pustiš Slobu tamburu? Čekaj, ko ti je taj? Pa Sloba tambura, kako ne znaš njegove hitove. Mešaj 4x2 i baš su mi se dopala, to je slana stopala, vrhunska muzika. Čekaj, da ja tebi pustim nešto ono normalno, tipa Čolu ili tako nešto. Ma jesi ti bre lud, kako ne znaš njegov hit Apoteka radi do pola dva? Ti si lud, pa znaš da je njegov hit Apoteka radi do pola dva? Kad god na Instagramu ili TikToku vidite da je neko na kućnoj žurci ili rođendanu, vidite da se super provode, da me bukvalno najbolje veče u životu. Ponekad se ja zapitam, zašto meni nikad nije tako dobro? E pa, stvar je u tome da nije svima baš uvek tako dobro kao što se vidi na društvenim mrežama. Ponekad to i ovako izgleda. Apoteka radi do pola dva. Kako god neko pravi kućnu proslavu, normalno je da pozove jedno društvo, drugo, treće, četvrto, što može biti noćna mora za introverte. Pogotovo kad su okruženi ekstrovertima koje ne poznaju. Jao, Luka, što ti je dobra boja, baš je zelena! E, hvala ti, bukvalno sam se ofarbao pre nedelju dana i dalje mi stoji i jako sam zadovoljen. Odlično je. A hvala, i meni se jako sviđa tvoja boja kose, kako se tako pretapa u tri različite nijanse. Hvala, vidi, ima i sive i ljubičaste i roze, sve. A zamisli ko ovo, zamisli ovo da ja to sve spojim i onda da ovo ide kod što tako. Da, jako, jako dobra kombinacija, taj kontrast, jako je lep, jako je lep. A, šta je s tobom, što si tako čutljiva? Ti baš ne voliš da pričaš. Pa, radije bih u ovom razgovoru slušala, a ne pričala.
Ma bre, ona ti je stidljiva. Pre svega vas ne poznajem dovoljno dobro kako bih se uključila u priču. Molim vas, me pustite samo da radim šta meni prije. Ma, nema veze, samo vi. Nastavite. Ajde, pa nećemo te pojesti! Noćas da farbamo u zeleno! Molim vas, kad god vam neko kaže da ne želi da priča ili ne želi nešto da radi, poštujte te granice. Nemojte forsirati. Nemojte biti ti likovi. Oh, that's the name of the show! Bili vi introverti ili ekstroverti, verujem da vam može biti neprijatno kad se od vas očekuje da imate reakcije pred svima kada otvarate poklone. Mislim, to može biti neprijatno i za slavljenike, i za goste. Dobro, otvorit ću ih onda sada. Evo prvi ovaj. Jel' su ovo ključevi od kola? E, tvoje privezaka ključevi su moji, zaboravio sam da... Jaoj! Poster, Jasenštajn! E, to ti od mene, ja kad sam bila mala sam skupljala postere pa mi više ne treba. Evo, ovaj sledeći. E, taj je moj! Nemoj biti taj lik! Ali dobili smo svi tu knjigu već od Milana. A ne, to je drugo izdanje. Da, drugačije su malo korice, jel da, da, da. Još jedna! Pa smo sad će tamo tri imati onako da mi stoje zajedno. I čekaj, tu je bilo još nešto. Evo ga. Evo, to ti je moja baba iz Bosne poslala, nemam pojma šta je, nazovi je na fiksni, vidi, ostavit ću ti broj, pa hvala vam, baš su mi lepi pokloni, baš ste se potrudili, stvarno, ljudi. Bravo! Neprijatno sam i ovo izvijek. Neprijatno sena! Nemojte biti oni likovi koji su najglasniji na žurci, to su uglavnom oni ljudi koji rentuju o serijama. Da, i zato je to za Jotiša. Ej, Milane! Ej, jesi gledao Dark? Ona serija Dark? Da, ona je nemačka serija. Nisam, stojim na listi. Nisi gledao Dark? Nisam gledao Dark. Joj, kako nisi gledao Dark? Dobro, stojim i na listi, brate, pogledaj. Ali ne, ti moraš sutra da počneš. Moraš, znači, sutra piši u kalendar da počneš da gledaš Dark. I obavezno mi javi, hoću da gledam ja drugi put sa tobom zajedno. Na listi mi je, imam još dosta toga da pogledam. Ne, ali ovo moraš prvo da pogledaš, zato što je ovo toliko genijalno. Nećeš moći ništa pre toga ako budeš gledao. Moraš ovo da iskusiš prvi put ovu genijalnu ideju. I, znači, to je zasnovano čak na Einsteinovom paradoksu, razumeš? To ti treba ti da zapisuješ svaku epizodu da bi znao šta se dešava. I genijalan je experience, znači možeš gledaš sutra odmah. Dobro, koliko ima sezona? 3. To mi je malo previše, bro. A kako previše? Pa to, treba ti 3 sezone da uđeš u priču, razumeš? Da je bilo 2, bilo bi premalo. Razumeš, da je jedna, to onda nema smisla, razumeš? Ali ajde sutra, primjer ti kreneš da gledaš i onda gledamo zajedno ti, ja tamo ne vidim tvoju reakciju. 3 sezone je puno. Ali nije kao da gledaš One Piece. Nisam gledao ni One Piece. Ne, on nije gledao One Piece. Ne, sad ćemo da gledamo One Piece. Nemojte mu dati da pušta. Kada su žurke i proslave u pitanju, ja sam uglavnom taj lik koji žele ranije da ide kući. Ali overthinkujem tu situaciju jer mislim da će svi pogrešno da protumače, da će ko zna šta da misle zašto idem ranije, da ću biti nekulturan, da nemam pojma šta. Pustite scenu. Okej. Sad si došla, obećala si da ćeš se pojaviti i evo te. Popričaj makar sa dvoje, troje ljudi. Nemoj baš prva da odeš kući. Svi će misliti da si se smorila. Čekaj makar tortu. Ali šta ako nema torte? Da kažem da moram na poslednji bus. Ma, neko bi se sigurno ponudio da me odveze kući. Da kažem da mi je iskrslo nešto. Nadam se da se ne smaraš baš puno. Ne, nikako, ali večeras bih ranije da odem kući. Ma, da, naravno, drago mi je što sam se barem na kratko videla. Ali ti treba prevoz možda? A ne, imam uskoro bus. E, dobro, ništa, hvala ti što si bila još jednom, a zovi me ako hoćeš da se vidimo sa mnom. Da, naravno. Ajde, vidimo se, ćao! Sasvim je u redu da odete ranije, obavestite slavljenika i nadam se da će razumeti.
Kada ste kod nekoga na kućnoj žurci, cool je da se opustite, ali svuda postoje granice. U štiklama sam izašla napolje, a morala sam da pešačim skroz od promenade do biga i onda da se... Ja sam sebi napravila kafu. Nadam se da je to okej. Mogla si reći meni da ti napravim, ali dobro, nema veze. Bili smo u Toskani tamo i jako je lep taj grad u kojem smo bili. Sad ću ti pokazati slike. Znaš kako sam dobar sandvič napravila? Imala si neki bizon senf u frižideru, pa sam stavila sve onako da se ne pokvari. Dijon senf. Mnogo je dobar. Da, s razlogom je bio nazad. Ti da probaš? Neću, samo ti jedi slobodno. Pozajmila sam ti duks, bilo mi je ladno. To je duks mog dečka. Pa nema veze, vratit ću mu ja. Pozajmila sam ti četkicu da sperem ovaj bizon. Dijon! Dobro, Dijon! Ovaj duks je u sceni, ona kaže, to je duks od mog dečka. Ona je nosila ovaj duks. Fuck! Sad sam konstatovao da je ovaj duks bio u toj sceni. Ovaj duks je svako nosio, okej? Ti si svači, dečko. Ne, ovaj duks je svako nosio. Ovo je bukvalno meme. Sad sam tek skapirao da je ovaj duks bio u toj sceni. I ovaj je bio, nemoj biti taj lik, kućna žurka. Veliko hvala svakome ko je učestvovao u snimanju ovog videa. Ovu ekipu koju vidite, oni su zaslužni zašto uopšte ovaj serijal postoji, pošto su bili tu od samog starta. Hvala, hvala i hvala. I veliko hvala i Fanti što je sponzorisala ovaj video. I sada, bonus greške. Možda mi pustiš Slobu tamburu? Koga? Mama ne može... Nema Ali, ne može. Znate kako izgleda pošto. Imala si neki bizon senf, pa sam stavila sve da se ne po... Ja ne mogu. Čekaj, sad ću ti pokazati kako izgleda pošto. Da probaš? Znaš kako je dobar? Znam, ali neću, hvala samo ti. Prijatno. Ajde bre, pa nećemo te pojesti! Ne bećemo, noće su zeleno da farbamo. E, to ti od mene, ja sam skupljala postere kad sam bila mala, pa mi više ne treba. Ako ne znaš Slobu tamburu i njegove vrhunske hitove, Mešaj 4x2 i baš mi se dopala tvoja slana stopala. Pogledaj sam u kamer. U Toskani smo bili, vidiš kako kućice ove, baš su... Vala, stoji mi već nedelju dana, ja sam mislila da će se sprati odmah. Odlično je, tamanje, je, čine. A, va... Čine. Mina. Samo bižem da se spere. Šta je, kako je ono zrepo? Dijon. Dobro, Dijon. A ne. Dobro, ne. Dobro, ne. Zajmila sam ti četicu da spere. Dijon. Možemo. Čuri! Pa iskoristi da pljuneš. Nemo. Pišite u komentarima koji biste sljedeći epizod htjeli da vidite, pošto je ostalo još 5 do kraja godine. Pogledajte ovaj video ovdje i ovdje, ili ne znam da li s ove strane. Imamo dosta videa na našem kanalu, lupite subscribe i vidimo se uskoro. Ćao! Možeš gledati sutra, kreni sutra da gledaš, možeš sutra kreniš da gledaš. I treba sveska. Treba ti sveska i sutra gledaj i pošaljem poruku kad kreneš. Da mogu da krenim ja s tobom i onda pričamo zajedno o seriji. Na kom jeziku piše? Pišeš na nemačkom i onda meni kucaš na nemačkom isto.